za vas, pred vama, šampion Milorad Cavic! Ovakvu nervozu i ovu tremu nisam imao dok sam stojao pored Michael Phelpsa u finalu. Pre tri dana sam bio siguran da sam imao najlepši životni doživljaj kad sam primio olimpijsku medalju, a sada je to neistina. Skroz neistina. Ovakav prijem, ovakav doček je samo Beograd mogao da napravi. Samo u Srbiji može čovjek sa olimpijskom medaljom da zaista zna sa veličinom šta je on sve to postigao. Nešto ni jedan sportista sa druge zemalja neće to nikad znati, ni oni koji su osvojili 8 zlatnih medalja. Verujte mi da stalno čitam vaše poruke, čitam vašim komentarima na internetu, odgovaram na sve poruke, ali dajte mi malo vremena, pošaljite mi, volim da vas čujem, vi mi samo dajete snagu. Ja se zahvaljujem Bogu da ste vi uz mene i da stvarno toliko stvarno verujete u meni. Ja vam se stvarno puno zahvaljujem što ste došli večeras i kao najnoviji stanovnik Beograda vas pozdravljam puno.